To ako vidite ako su ti opozicioni političari neko ko je ko da ko je takođe protiv nasilja, onda da sa svakog ja pričam o ljudima, pričam o o etici o, o nekako o unutarnjem biću svakog čoveka, a ne o tome o tome šta on radi. Mislim hoću da kažem da i opozicioni političar pa u krajnjoj liniji Ja očekujem da i neki pozicioni političari se slažu s tim da su protiv nasilja. Ne e, retorički i ne e, dajmo sa demagogijom pa u beskraj. Ne, nego lično, intimno. Mislim hoću da kažem, sigurna sam da neki ljudi na poziciji misle da živimo u nasilnom društvu i da ne, da, da je stvarno doteralo cara do dovara.